Zdravo svima i dobrodošli u novi video. Kao što vidite, ovaj video započinjem ja. Imamo savršenu ideju za danas, ali nam fali jedna sitnica. Danas će FR33 ili Free da nauči jednu prostu stvar. A to je da mesi hleb. Fali nam kvasac, imamo u zamrzivaču, ali nam treba sveži da bismo mu osigurali da će hleb da uspe, sve će sam da radi. A vi, ako želite da vidite kako Slobodan mesi leba, ostanite sa nama. Ljudi, krećemo u realizaciju ovog klipa. Primoran sam, nega tamo gleda me, napravimo lebac. Idemo u Kaufland da kupimo svašta nešto. Ne, u Tesco. U Tesco, lakše u Tesco. U Tesco, idemo vratimo flaše famozne i idemo kupimo neke sitnice i normalno šta? Kvasac. Jer bez kvasaca nema lebca. Da ga naučimo da mesi hleb i da ja onda budem onaj komentator kao sa mog profila tamo u mojim videima se vidi kako sam ja kao odglumila muža komentatora, sad ću ja da budem komentator, da vidimo da li će da nam se dopadne taj hleb. Bude ka kamen, kad cigla. Dobrodošli ste svi da ga probate. Ljudi, kao što vidite, stigao sam ispred Teska i moram da vratim flaše. Znate šta je najžešća stvar? Najžešća stvar je što je kiša pada. Ne znam koliko vidite, ali kiša pada. A u prethodnom videu koji ću dokačimo ovdje ili ovdje negdje u čašku će se vidi, oprali smo auto, sredili ga i džabe sam ga oprao. To je bilo pre par dana. Idem da vratim flaše i onda idemo u kupovinu. Sad kad smo uspavali bebca, vreme je za hleb. Ja ću da pripremim tačno koliko otprilike šta treba Slobi da bi samo mesio hleb. Neću ništa da mu pomognem, obećavam. Ajde, čisto malo neka pomoć da mu stavim što sve treba da koristi dok sprema hleb. Pravimo neki jedan klasičan hleb da vidimo kako će domaćin da se pokaže. Ako se pokaže kao dobar domaćin, onda neće biti izgovora da ne zna, tako da će da mesi hleb. A vama ako se sviđaju video ovog tipa, komentarišite i predlažite što bismo mogli još tako interesantno da snimamo. I šta radiš sad, majke ti? Ništa, nešto sređujem. Igraš vod? A to što sam ja upalila arenu za hleb? Ne igram, hleb. Pa ti će da mesiš hleb danas. Mi nemamo hleb, samo da znaš. Ne mogu da pobegnemo to. Ne. Ne, nikako. Ima da se pokažeš kao dobar domaćin i ti ćeš u budućnosti da nam mesiš. Može. Ako se pokažeš kao dobar domaćin, imaš nagradu da mesiš stalno. Može da bude nagrada da ne mesim uopšte. Ne, nikako. Štoperica je uključena, tako da te čekam. Nemate vi pojma koliko ja ovo jedva čekam. Da vidim kako će da se snađe i kakav će da bude hleb. Evo, sam sipa vodu. 500 ml. Natočili smo klackavi 500 ml vode. Da se vidi dok nema voda. Pa da. Šta sad treba da radimo? Šta treba da radiš, ajde? Da sipam vodu tu. Ne, treba da ugodiš kvasac. Znači kvasac da otvorim da se ne učini. Da. Ljudi, jer vas se žene teraju ovo da radite. Ako vas teraju, onda okej. Onda ću da radim. Onda dobro. Onda dobro. Ali ako vas ne teraju, ja ću vam dam ostavku. I što ne vidiš? Ajde, vidiš kako duše. Sad, kako znamo da li je kvasac svež? Ne znamo. Pa znamo. Znamo, kupili smo ga malo pre. Zato i znamo da je svež. Kada se krene, kad se prstima gnječi, da ga mulja. Onda, ajde, možeš prstima, kreni. Skloni tu kašičicu, to je za posle. Puče. Znači da je svež čim tako pukne i čim se tako bukvalno odvaja. Ti ćeš to sad pomešaš. Možeš i sa ovim, dodaš malo vode. Ajde. Još bre, dodaj tu vodu. Prosto? Još. Dobro, ajde. I sipaj malo šećera. Tu šećera, mogu da ga radimo. Ne radimo. Koliko malo? Pa sipaj nazad kašičicu. Znači dozirimo za kafe. Nema veze. Ti ćeš da budeš zadužen da svaki vikend spremaš hleb. Ne, ja ću imam obaveze. Ma kakve bre obaveze? Ovo je obavezan. Evo, više nema, vidi. Lepo sam umetio. Jel jesi? Jesi.
Pa 800 grama sipaj učini. Vidi što imamo, ja nisam znao da imamo u kući vagu. Da, vagica. Znači ja stvarno nisam znao da imamo u kući vagu, kako spadimo. Ovo je na touch screen vaga. Nuli. I ako stavimo ovo, pazi ovo. Kilo i 17 ovih je 100% papir. Znači ja da krnem. Sad to promešaj. Uzmi varjaču, promešaj lepo. Šta miješam prazno? I napravim rupu. Napravi rupu, ali pre toga bi bilo dobro da posoliš. Ti da napraviš tako će da bude. Da napravim presulac. Jel da? Ali imam jednu motricu za pravilnje leba. Pa ima, ali neću to da ti dozvolim. Vidite, pa. Vau! Znači nisam normalno. Znaš li na što me to podsjeća? Kad preslačimo bebu. Na puder, pogledaj dole. Puder. Pogledajte. Da poslije ne kažeš da nisam ništa radio. Domaćica moja. Da ga krnem samo. Sipaj, da. Sad ja tu sipam ulje, na primjer, sipaj ulje. Ne znam, odukativno sipaj. Koliko ti misliš da treba? Gledaj, kada pomfrit pravi. Zapamtite ovaj prizor. Sada munjam u krugu. Mešaj i polako ćeš da dodaješ vodu. Namjerno ću sad, ljudi vi pišite da li valja ovaj ženski svijet ako gleda ovo. Nek piše da li ovo valja u oba smjera, nego jedan smjer. Ovi muški, ako su probali, svaka vam čast. Bre, meni se ruka koči. Još. Ja treba ovo još dugo da munjam. Moraš suvoto brašno da pokupiš. Šta ti misliš? Stvarno? Da bre, kupi. Pa polako s ljubavlju. Pevaj tom hlebu. Ajde hlebiću, lepi. Narasti hlebiću. Opa, vidi kako se razlači, keva. To treba tako. Ajde, skupljaj još malo da vidimo da dodajemo vodu još. Ma ne treba Mada ništa. trebala bi, ja mislim da treba još malo vode. Znate na šta me podsjeća ovo? Na šta? Moj deda kad peko rakiju, čale, oni brale lulu, vezivali sa ovo. Vaši vezivali lulu za kazan, za tabarku. Oni naprave samo, mislim da je bilo ređe. I evo, ba to šta Sad ja ne znam, ja mislim da je to, da treba još malčice vode, nisam sigurna. Ne treba ništa, da ovo se lepi dalje. Uzmi sad ti to lepo, pokupi to brašno i mesi ga unutra. Nema, mora da se snalazimo, da izvlačimo Slobodana, da to bude dobar hleb, sutradan da on može da nam mesi kiflice i hleb. Kiflice sa sve sirom. onako super. Vidi ti to. Šta radi? Baš ti ide od ruke. Ako bude gledao brat Ivica, nek mi kaže, on je radio u pekariju, se to tako radi, ja se ovo ne radi, pa to pomaži. Lepo tako. Svuda i okolo. Progledat ćemo ti kroz prste. Ja to tako treba. Ovo je interesantno, jako interesantno. Pa ne praviš rolat, praviš hleba. Ovo dobro ovako. Ti ako hoćeš ovo ovako ima rukite. Ti to ispravljaš kad on naraste. Ajde, Pa šta mu reći? uvataj ga. Jo, gledaj. Vataj ga, nema veze. Stavljaj ga učini ovde. Tako da bude zaliv. Da, stavljaj ga. Ma će da naraste to, tvoje ruke. To je sve beričetno. Evo ti ulje. Ja jedva čekam da probam tvoj hleb. Jedva čekam. Ništa, idemo da pokrijemo hleb i da vidimo da li je Slobodan dobro odradio posao. Ostanite uz nas da vidite kakav će hleb da bude. Ovo je ovakve pa može. Može. Našao sam novu, nije podsjetio. Znači, ovo... Ja nisam znao da sam ja ovako dobar hleba umesio. 4 sata na nastavu. Šalim se, nije možda koliko? Pola sata. Pa malo više od pola sata, sigurno neki 40 minuta. Pogledaj, ja sad kad ga piknem, on će pukne. Šta treba raditi sad? Sad treba da ga premesiš malo sa sipaj ulje. Gdje na njega? Daj ruku. Ruku? Znaš ono lika. Dobro. Maži obe ruke i premesi ga u krug. Svećaš onog lika? Da. Traži ulje, brate, da mu damo, ja sam mislio da kuvam, brate, sipaš mu ja ulje ovako on kroz kosu. Imate jedan story time, eto.
Evo, super ideja kako da prebacite mešanje hleba sa sebe na... Možda. Hoću da kupim mikser za leba. Imamo mikser za hleba, ali mu ja nisam dala. Robota će da kupim da može da umesi i da ga ispeče. Pa imamo robota da mesi. Nego mi smo domaći ljudi, mi volimo to ručno. Gdje je robot? Tu imaš ove... A on je umesi i ispeče? On umesi, pa ne može da ispeče robot. Ima bre šone. Pa mi nemamo taj, mi imamo ovaj mikser kao koji može da mesi hleb, ali... Šta će nam kad imamo tebe? Ne, više me, ako baš je toliko dobar ispadne, onda ću da mesim još i novo. Ja ću posle da premesim par puta. Što nismo uzeli veći puder? Sad vadi, aha, da, pa da mirišemo svi na bekutan. Da. Jo, gledaj ti tu strukturu, vrati, pogledaj. Odlično je. Bote, ja ne verujem, ovo će bude moj prvi istorijski leba. Sad ćemo da stavimo to da naraste i ide u rernu. Da ga gajnem to? Da, stavi, sad to toličko samo. Pa šta fali, mislim. Vidite vi ljudi sa kojim entuzijazmom on mesi hleb, pa kako li bi kuo neki paprikaš, gulaš, nešto. Pa moramo mi to da... Ovdje tanje, ovdje debelo. Ma odlično je. Da se to malo čega da ga napnemo. Samo nisi stavi prašak za pecivo. Vi pišite ili ide prašak za pecivo u leba ili ne ide. Da li to ide u kiflice ili u leba, regularno, mi pravimo leba. Wow, ekstra. Ovo ima da dođe uliko. Ovo izgleda savršeno, stvarno. Kako je glatko. Ne pipaj mi leba da mi zajebeš. Ne diraj mi prvi leba. Da, prvi hleb. A da vidimo šta je sljedeće. Pišite u komentaru šta sljedeće Slobodan da sprema, ali budite domišljati. Da peče rakiju, pa ne možeš peče rakiju ovde. Pa u Srbiji. Pa, a ovde? Pa onda u Srbiji u kojoj ti nemoće pečem. Ne, pre toga pišite u komentaru šta bi mogao da... Bar sat vremena, a ti radiš sutra prvu smenu. Tako da, eto, ja savjetujem da ideš da spavaš. I evo ga hleb. Jako lepo miriše, mogu da kažem, i jako lepo izgleda. Sad ću da uzem da ga uvijem u nekoliko krpa i da stavim u kesu, pa kada Slobodan proba ovaj hleb, preneće vam utiske. Ja verujem da je preukusan i boga mi, cijela kuća nam miriše na hleb. I došao je red da probamo ovaj hleb. Sloba je na poslu, sad ću ja da isečem jedno malo parčence i da probam i da dam svoj komentar. Mekan, sad ukus ne znam. Lepo miriše, mislim. Imam samo da dodam jedan komentar, a to je da nećemo da te menjamo. Ti od sada mesiš hleb.